Evo ga Alen Vrgovčević, dolazi nam iz Lukavca kod Tuzle. Prvi put je emisiji Zvezda Granda, peva Pariške kapije. Madame se, monsieur, permettez moi de vous présenter à ce soir la batere Le Pembe. Ovo je njegov šurak. Ja sam Zet, on je moj šurak. A on je tvoj? Da, da. A ti si mu Zet? Da. Ajde čujemo ove Pariške kapije. U gradu ljubavi lako se zavoli, to su mi rekli svi kad su me pratili. Sa drugom kraj sene, kroz neko vrijeme, mislio sam da ću te preboljeti. U gradu ljubavi kazna je biti sam, dok drugi ljube se, a meni ne da se. Mjesec je prokleto, samo tebe traži, al do tebe povrata ne važi. Dao mi sve Pariške kapije, za onu staru ispred tvoje avlije. Ti samo javi, vratit ću se pješice, odavde do tvoje ulice. Velikog Pariza, tamo da je svaka ovdje kao Mona Lisa. Ja sve to mijenjao bi za hiljade koraka, koji vode do tvoga sokaka. Evo ti šest da za sada, evo šest da. Lepo je to, Alen nekako otvorio sezonu pevanja, dobio je šest da, i od Harisa odlazimo do Marinka. Da, i kad vas svi zaboravi. Ne treba da ga zaboravi, treba da ga zapamte. Da, sva će da ga zapamte. Pa što bi ga zaboravio? Ali pesma tako kaže. Ali tako je pesma, tako? Da. Da vidimo da će da ostane svih šest da. Voli me uvek kao sad, i kada ne bude mlad, i kada dani ostave na mome licu tragove, i kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Odlično. Svih šest glasova za tebe, pozitivnih, naravno. Dobro. Marija? Dobro večer. Koliko imaš godina? Dobro večer. 23. Pa no. Dobro. No. Bilo je to korektno, ja ne znam, mislim da nije bilo za šest, nije da. Dobro. Ali, hajde da krene večer kako treba. Krajevi tvoji su meni vrlo problematični. Vibrato, ono trči pa vibrato, trči pa vibrato. Tako da mislim da to jedino treba da malo koriguješ i naravno intonaciju koja se malo ljuljala. Da, dobro. Aco? Da. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam stojim na tom stanovištu da nije bilo za šest, to ti kažem, ali ajde kao prvi si takmičar, ja sam ostavio, da, mada sam malo falio da pritisnem u drugoj pesmi, ne. Ovo je, zašto si loša otpeo drugu pesmu? Prvu si opeo solidno, dobro, a drugu si opeo onako prilično da. Klimavo. I ovo, međutim, ajde, nisam teo sad, i prvi si kandidat, a i ja sam došao sad posle 100 godina, pa da ne utekranem sa ne. Ali onda ti kažem, sljedeći put, ako budeš pa ovako, neće sigurno proći. Dobro. Šabane? Ma dosta je bilo nedostatak, momče. Dosta ravno pevaš, brate. Ovdje postoji neki triler i ti ukrasi koji su i na pločama od ovih kolega, i od Džinovića i od Rokvića, a kod tebe toga nije bilo. Dobro, imaš sreće što je to si prvi, što ne znači da će to na kraju rezultirati nekim tvojim daljim prolaskom,
ali je dosta ravno i sasvim je to pristojno, ti imaš, vidi se volumen u glasu, ali samo je to u principu bilo koje, što je valjalo. Drugo, Boga mi. Dobro, i Jelena? Zdravo. Aca uzeo moju minđušu. Da. Imam rupu. Imaš rupu? Pa imam, što je, ako nije zarasla. Evo, stavi. Ali to je Chanel, to je ženska. Pa stavi, brejder. Super si peva, čekaj samo minutu. Hoćeš stvarno da ti stavim? Da, stavim. Pa jel ima rupicu? A ima tri. Evo, ja ću da mu pri... Ja ću da... Gde imaš tri? Na uvetu imaš tri rupice. Da. Pa ko ti to bušio? Pa Brennerom. Pa izvini, evo, prošlo je. Tri rupice. Čekaj, nije to kraj. Evo ti. E, ovaj... Skloni kosu, Aco, skloni kosu. Tako, brat. Da se vidi raskoš. Mene nemoj da se plašiš, nema potrebe da duvaš tako uzdišeš. Ovaj, bilo bez veze, to znaš i sam. Ovaj, nije bilo za svih šest, ali ti očigledno znaš da pevaš, talentovan si, imaš jako lepu boju. Ukratko, to je bilo to. Dobio si svih šest, da te ne davim sad za početak. Bilo dobro, to. Ana? Pa toliko ga nagradi ste, meni ga se žao. Šta pričate, nije za šest? Nije, istina, ali... Lep momak. Lep momak. Prizna i Jelena da je prošao na lepotu. Više nego na pevanje. Pa, ajde. Mrtva trka. Da, da. Može si o tome pričati. Znači, ekstra si, da, sam, pala sam sa stolice kako si. Pa, eto. Da. Pa, dobro. Dobro. Pa, mislim, je to jasno. Bosanac? Ja ne znam šta da ti kažem. Ti nemaš pojma, ali si dobio šest. Pa, šta će ti... Ma dobar, Stivola, pusti to. Slike, lepo. Prvo, samo jednu stvar ima generalna, koja, znači, sve ćeš... Hoćeš vodu, Bosanac? Moglo bi, obzirom da se ovde čuda dešavaju. Aj, bila, Jelena, smiri se malo. Čekaj, samo selfie sam htjela da uradim. Kakav selfie kad ja pričam? Čuj. Ajde, kaži Aci nešto. Acu, smiri se, sine. Ajmo, Bosanac, završimo se. Šta sam ti joj reći? Nije ni važno. Odakle si ti, bogati? Iz Bosne. Kaži slobodno. Lukavac. Pa tako se pjeva, šta ćemo pričati? Imaš jedan problem, kratko, stvarno neću uzimati. Moraš izgovarati ovaj suglasnik D. I kad ne, svi, a ne i kad me svi zaborave. I malo o intonaciji povedi računa, naći to u drugoj pjesmi. Prvo si bio fantastičan. Pa tako se pjeva. Dobar si. Hvala. Dobar si.